razni su cvetovi cvetali i u prošlom veku, ali i u onom 19. veku u Pirotskim baštama. Zanimljiv čovjek iz tog perioda, zanimljiva osoba, bio je Hećim Tana. Atanasije Pop Krstić, ili Tana Pop Krstić. Naravno, ispred imena njegovog stoji ovo Hećim, što znači doktor, lekar, ali je on, ako sad prevedemo na ovo naše vreme i na period u kome je živeo i radio i ostao od tog doba upamćen, on bi sada bio nešto kao narodni lekar, vidar, travar, neko koji je u stvari lečio na takav način, koristeći neko narodno iskustvo, koristeći bilje, koristeći i moć sugestije, tako da malo je autentičnih podataka, da tako kažemo, njemu, ali je svakako živeo u Pirotu. Ono što ga posebno karakteriše jeste dug životni vek. Na jednom mjestu stoji zabeleženo da je živeo 123, pa 124 godine, pa čak postoji i podatak u jednoj fusnoti, čini mi se, da je živeo 134 godine. Što je baš impozantno, rekao bi se. Da je umro 35. godine, ostavio naravno porod za sebe i da je njegov verni hroničar, da tako kaže, neko ko je naravno volao svog oca i pamtio sve te detalje koji su se, i događaje koji su mu se dešavali tokom života. Bila njegova ćerka Nastasija, baba Nasta, kako su u porodici zvali, a već Piroćanci po prezimenu znaju da imamo familiju Pop Krstića i da su to naslednici Hećim Tanine. Inače, kad nešto malo onako odredimo njegovo poreklo, porodica je iz sela Vranište, njegov otac Hećim Tanin je bio sveštenik i kažu da je želeo da i njegov sin bude sveštenik, nasledi znači njegovo zvanje, njegovo interesovanje. Međutim, Hećim Tana imao neke druge planove, s obzirom da je bio lep, gizdav, mlad momak, da su devojke uzdisale za njim. On je sebi namenio drugu ulogu u životu. E sad, ako zamislimo da je to period 19. veka, da je Pirot pod Turcima, da se on u stvari rađa i živi do 1877. do kraja 1877. Pirot je bio pod Turcima. On, znači, dobar deo svog života provodi u tom periodu pod Turcima, a jedan deo u tom periodu posle oslobođenja od Turaka u početku 20. veka. Ako sve to imamo u obzir, da o medicini nekoj zvaničnoj baš medicini u to vreme i nema govora, Hećimi, ti narodni lekari su morali da se prilagođavaju tim uslovima i da traže načine za lečenje ljudi. E, ono što je Hećim Tana učinio jeste da je od turskog Hećima, Turčina, Hećima, lekara, vidara i tako dalje, koji je radio u bolnici u Pirotu, a bolnica se u to vreme nalazila na prostoru tu negde gde je sad učiteljska škola, i od njega je po svedočenjima naučio da ih, pa eto, razvio tu neku svoju sposobnost da može da leči ljude. Što je bilo verovatno vrlo potrebno, delotvorno i značilo stanovništvu Pirota u to vreme. Sama činjenica da ga ljudi da su ga ljudi i pamtili i zvali da leči decu, da pruža, da tako kažem, te usluge i da ga pamte, da je ostao u zapisima. Recimo, Milica Petković, vaša koleginica, moja koleginica takođe, inače etnolog, pisala je takođe o njemu. Postoji u zapisima, Svetislav Petrović je takođe naveo taj podatak da je dugo živao i čime se bavio. Govori o tome da je ostavio traga. I on je lečio i srpsko stanovništvo, i znači lokalno, a lečio je i Turke. Da je bio prihvatljiv i na jednoj i na drugoj strani, a verovatno na taj način i sticao iskustvo i crpeo i znanje i tu sposobnost i na jednoj i na drugoj strani. A kako se lečilo tada, to je interesantno, naravno da su to trave, naravno, recimo, zanimljivo je lečenje pijavicama. Danas mi pijavice
da širim malo temu, ženski svet, ovi mlađi je čuo za pijavice zbog nekih kozmetičkih tretmana, podmlađivanja i tako dalje, međutim pijavice su se koristile u lečenju ljudi, o tome pak piše još jedan cvet u Pirotskoj bašti, doktor Pejčić, tako da, otorinolaringolog, čuveni pirotski, tako da i o tome nešto može da se isto sazna. I to su načini koji su služili za izlečenje ljudi u ono vreme. Stoji još da je lečio i one koji su se punili protiv turske vlasti, protiv Turaka, da je lečio i hajduke, tu u okolini Pirota, da je pomagao i te pokrete, te bune i tako dalje protiv Turaka, a sa druge strane kao pobožan čovek, a Piroćanci su bili poznati kao vrlo pobožni, religiozni, on je i darodavac jedne ikone. Poklonio je manastiru u selu Staničenje, crkvi u selu Staničenje, tako da tamo stoji ikona na vrlo vidnom istaknutom mestu, tako da se beleži i kao darodavac. Eto. Neko ko je bio zahvalan, očigledno, za ono što mu je, da tako kažemo, Bog podario, tu sposobnost da leči ljude i da na takav način ispuni neki svoj život, u stvari ispuni svoj život i cilj. Moram da vas pitam, gde možemo da saznamo više o Heđin Tani? Pretpostavljam da će mnogi mlade ljude, pre svega i učenike, interesovati nešto o njemu. Ovo što sam ja ove podatke sada navela, nalaze se u katalogu koji sam ja uradila povodom izložbe 2015. godine u sklopu manifestacije Noć muzeja. Eto, priredila sam izložbu i naravno katalog koji prati izložbu. I ovo su podaci koje sam ja tada zbog same izložbe prikupila. A naravno, porodica čuva uspomenu, njegovi naslednici čuvaju uspomenu, znamo da ih ima u prosveti, da ih ima u drugim oblastima života u gradu. I vrlo rado se naravno odazivaju da evociraju uspomene na svog pretka. Pročitala bih samo jedan odlomak, odnosi se upravo na način rada, kako je radio, na to koliko je poznavao ljudsku prirodu, a lečio je sina prote Miloša Velimirovića, Boru. Dečko je, dok je Bora Velimirović bio onako dečačić, pao sa nekog drveta i bio bolestan i nisu znali šta da mu rade, kukao i tako dalje. I koga su zvali? Zvali su Heđin Tanu. I tu sada kaže i koliko je to bilo upečatljivo, Bora je zapamtio i sećao se toga kad je bio u Sibiru. Kaže, pošto u varoši na Nišavi u to doba lekara nije bilo, Jelena je pozvala u pomoć Heđin Tanu, koji je veštinu lečenja učio u tursko doba. Razume se, on se pozivu ljubazno odazvao, zatim prepipao dobro povređenog Boru, a povređen je po znacima navoda, i utešio roditelje rečima, na toj si dete davajte tajinalvu. Znači, samo malo nešto slatko da pojede, da se smiri i sve je u redu. To je Bora zapamtio dobro i dugo je, kad je bio i stvarno bolestan, tražio samo taj lek, a Heđin Tanu zadržao u lepoj uspomeni. Čak se njega, eto, prisetio mnogo godina kasnije na dalekom istoku, pominjući ga u pismima majci. Eto, to je jedno fino sećanje, zabeleženo. Naravno, zabeležio je Gojko Antić. Eto, još ima cvetova koliko hoćete. Iz svih oblasti.